Dobro. Vi ste dobili odobrenje od Saše Ivanovića, načelnika gradske uprave, da mi date izjavu. Izvolite. Reci mi koliko je upisano. 974 birača. Tako je. Pisanih od toga 360 je izašlo. Je izašlo. Sve je regularno, u 7 sata smo počeli, bez nikakvih nepravilnosti. Ja ću sve da objavim i ovo malo pre. Hoćete da mi se izvinite pred ovim narodom? Možete slobodno sve da objavim. Hoćete da mi se izvinite pred ovim narodom? Ne, nema potrebe se izvinim. Ja sam vrlo bila korektna. Kako? Ne, niste bili. Kako, kako se zovete? Marina. Evo ovde. Slavica. Stidite se. Ja imam 73 godine, vi ste me optužili da lažem. Vi ćete da se stidite. Ja nikada ne lažem. Prvo,